Ja sam došao, nijedan uslov nisam postavio. Ja sam očekivao da će biti dvije godine, pa možda i četiri. Da. Je li kontinuitet, pa onda druga je to poruka i navijačima i igračima. Međutim, godinu dana, ja znam da je to puno veći rizik, puno veći pritisak, ali ja ne razmišljam o tome. Ja od srca hoću da odradim sa igračima najbolje što mogu. Mislim da možemo, nadam se da ćemo uspjeti, ne garantujem ništa, ali ono, kažem, ja ću poslije tih kvalifikacija, kvalifikovali se ili ne, a mislim da ćemo se kvalifikovati, ono biti čisti i pred narodom i pred Bogom.